O, kako mrzim, Srcić! Na cijeloj Ekvestriji bi bilo bolje kada bismo ukinuli taj dan. Srećan vam praznik, svi sad govore. Srećan vam praznik, misle slatko je. Rečite gube svako značenje. Zašto da se pridružim kad izmenit ću ja sve? Svi ovaj prokleti praznik vole baš. A ako nestane, bit će svima biti bolje. Pa, dobro! Reci s Bogom prazniku, mojom čarolijom on nestaće. Najveći dar vam dajem ja, a svi će morati to da prihvate. Neće više biti igara da igrate. Kada se od ovog praznika oprostite, doviđenja prazniče, odslužio si. Doviđenja prazniče, završio si. Najzad smo slobodni od lažne proslave. Nećemo da odgovaramo na pozive. Kalendar je kraći za jedan dan. Da je na testu moja čarolija. Vreme je da proverim šta mogu ja. Bogom prazniku stižu činiti, pripremi se. Nestaće sva sećanja i promenit će se Ekvestrija. Niko nikad neće govoriti srećan praznik. Nikad više.